Po amandmanu se javila narodna poslanica Elvira Kovač. Izvolite. Zahvaljujem. Poštovani potpredsjedniče, gospođo ministarko, dame i gospodo narodni poslanici, koristit ću vreme poslaničke grupe. Ovde je danas Savez vojvođanskih Mađara nekoliko puta spomenut, ali pošto smo mi uvek bili konstruktivni, nisam želela da zloupotrebljavam poslovnik i kao neki za kod određenih amandmana pričamo o svemu i svačemu, zato ću sada iskoristiti to vreme, ponoviti ono što smo rekli u načelu, a to je da mi svakako pozdravljamo činjenicu što je među prvim predlozima ovde predlog izmena i dopuna zakona o nacionalnim savetima nacionalnih manjina nije baš toliko po hitnom postupku, pošto je skoro identičan predlog bio ovde u decembru prošle godine. I jako me raduje što je uvažena ministarka danas rekla da čim se usvoje ove izmene i dopune, krenuće da se radi na novim, a sve radi usklađivanja tog zakona sa odlukom Ustavnog suda. Što se tiče amandmana koji je danas usvojen od strane Odbora za ljudska i manjinska prava i ravnopravnost polova, čiji sam član, on je iskreno sve nas danas iznenadio. On se odnosi na biračke odbore. Član postojeći u predlogu, o kome smo pričali već u načelu, je određivao da biračke odbore imenuje, postavlja RIK, Republička izborna komisija, predsednika, četiri člana i zamenika. Međutim, predlog je bio da oni budu ljudi koji su već na posebnom biračkom spisku. Amandmanom odbora se briše ovaj deo, sa posebnog biračkog spiska, što znači da članovi biračkih odbora mogu biti oni koji nisu na ovim jedinstvenim posebnim biračkim spiskovima. Dato obrazloženje je to da u nekim sredinama gde pripadnici nacionalne manjine ne predstavljaju većinsko stanovništvo, već su manjini, je nemoguće ispoštovati da svi članovi, znači četiri člana, predsednik i njihovi zamenici, budu zaista osobe koje su već na posebnom biračkom spisku. Ja bih zaista konstruktivno zamolila da ne bude zloupotreba, da u tim delovima gde pripadnici nacionalne manjine predstavljaju većinsko stanovništvo, ovde u obrazloženju je rečeno da će birački odbori svakako po prirodi stvari da budu sastavljeni od tih ljudi. Ja bih molila da se zaista vodi računa da tamo gde ima mogućnosti, znači bilo da su pripadnici nacionalnih manjina tamo većinsko stanovništvo, ja na primjer dolazim iz Renjanina gde Mađari ne predstavljaju većinsko stanovništvo, ali smatram da nas ima dovoljno da svi mi, jako veliki broj Mađara je popisan na posebni birački spisak i iz Renjanina, tamo gde god je moguće da to budu ti ljudi, a zaista ako nekim većim sredinama, čuli smo od uvažene pomoćnice ministra danas da problem predstavio manjine koje su rasute i ne žive na jednoj teritoriji, da primenjujemo ovo rešenje. Zahvaljujem na pažnju. Zahvaljujem. Za reč se javila ministar dr. Kori Udovički. Izvolite. Ja bih samo želela da potvrdim da će se uređivati način na koji će se predlaganje i imenovanje članova biračkih odbora raditi, biće uređeno uputstvom Republičke izborne komisije za sprovođenje tih izbora i vodit će se računa kako će se to raditi. Hvala.